Da, imamo rešenje za EPS sa novim timom. EPS treba da bude 51% u vlasništvu države, 49% da otkupe građani Srbije i svi građani koji imaju državljanstvo Republike Srbije. Prodaja EPS-a je potpuna slom kičme Srbije, postaćemo robovi, nećemo imati svoju državu, tako da imamo stručnjake za EPS, imamo dve nove tehnologije, imamo niz novih tehnologija koje bi stavili u EPS, između ostalih i tehnologiju akumulacije solarne energije, što radi profesor dr. Vladan Petrović, i mi imamo jedan program koji bi Srbiju potpuno obezbedio da nema uvoza energenata i da istovremeno izvozimo. Znači, prelomni trenutak opstanka Srbije je da sprečimo prodaju EPS-a.